da li postoje rituali koji su neka vrsta onog odbojnog pancira, da se onom koji je njima nešto poželeo ili poslao vrati recipročno to isto? Pa normalno da postoji. Znači, uvek može da se desi da ukoliko osoba jeste pod crnom magijom, oseti to ili kontaktira belog maga i sazna da je tako ili je pronašao nešto u kući i dobro, najvažnije je da se očisti, ali postoji i to da ukoliko želi, čak i ako ne zna komu je uradio, uvek postoji ritual da se toj osobi koja je radila ne uradi ništa loše, nego samo da se kao bumerang vrati ono što je poslato već njemu, jer ima ljudi koji to traže, da se to vrati osobi, pa prosto da oseti na svojoj koži ono što je želeo drugo. Obično se te osobe posle nekog vremena jave na iznenađenje te osobe koja je vratila. Obično im se jave te osobe i ovi se iznenade kad vide u stvari ko je to. To nekad budu ljudi koji su davno izgubili kontakt i nemaju kontakt više.